Oni koji umeju da govore, govore kratko. Dostojevski. 8. juna u Narodnom pozorištu 4 glumaca odigraće diplomsku predstavu koja se zove Mit. Vidjet ćete ko su Anđelija, Banović Strahinja, Vlah Alija i Jug Bogdan. Upisao sam 2008. godine, evo sad je 2012. i gotovo je. Biće 8. juna u 21 čas, Narodno pozorište Niš. Moja diplomska predstava je po motivima Mihizovog Banović Strahinje. Obrađivali su malo tekst, adaptirali, dopisivali, štrihovali i tako dalje. Tako da se sada predstava zove Mit. To je pa jedno novo čitanje, jedno novo viđenje tog Banović Strahinje, te pretpostavljamo svima poznate priče o toj jednoj ženi koja sa muškarcem koga ne voli odlazi sa tim nekim drugim s kim nalazi tu neku strast i tu neku ljubav i tako onda nastaju ogromni problemi zbog te neke tradicije koje je i danas to je moderan problem, takođe ima mnogo žena koje su u takvoj situaciji da ne mogu da ostave svoj život iako nisu zadovoljni njim zbog nekih drugih, ono šta će selo da kaže i tako to. Koja si? Ćerka gospodara zamka? Žena? Najpre želim da čujem ko ste vi. Šta? Najpre želim da čujem ko ste vi. Vi ste dužni da se meni predstavite, a ne ja vama. Vidi ti nje. Što ti je gospodska krv? Upišala si se tu od straha, a teraš minat. Pa da ti kažem kad me tako lepo i učeno pitaš. Ja sam ti curo Vlah Alija, ako si kad god slušala za mene. Zovu me, a imaju i zašto. Silan Vlah Alija. Kako to upadate u tuđi dom? S kojim pravom? Jeste li bar plemić iz turske vojske? Ma kakve vojske? Odmetno sam ti se ja. I od sultana i od Allaha. Sam se bijem i sam sudim. Ja sam za prijemni ispit ovde radio Banović Strahinju, monolog Banović Strahinje. Sada igram Vlah Aliju u svojoj diplomskoj predstavi, pa onako da napravim krug. U suštini, jako je to dobar tekst. To je jedan od najboljih dramskih tekstova napisanih kod nas. Treći po redu, da, prvi je Bora Šnajder, drugi su Šopalović i Putujuće pozorište Šopalović i Banović Strahinje je treći po redu najbolji. Tako sam čuo. I tako, u suštini, jako su to interesantni karakteri, jako su to interesantni likovi. To je modern problem, bez obzira što je to pisano kao da je 1389. godine, danas ti ljudi mogu da se prepoznaju, mogli su i pre 100 i pre 200 i verovatno za 1000 godina, nažalost. Ja mogu samo da kažem da smo prošli i kroz lepe neke trenutke i neke najgore gde smo morali da se svađamo, na primjer, ceo dan, cele nedelje, gde, znači, prošli smo i kroz pakao i kroz raj. Sad smo u nekoj dobroj fazi gde sve nekako sleglo se to sve što smo radili i na kraju mislim da će sve dobro da prođe. Ne mislim, 100% sam siguran.
se da su jaki Turci. Jaki su. Da bome da su jaki. Vagari su uvek jaki kad nađu na civilizaciju. Srećom nismo mi neka jaka civilizacija, inače... Radili smo 6 meseci na ovoj predstavi, što je jako puno vremena, pritom nam je oduzelo jako puno vremena sama adaptacija, dramatizacija teksta koji nimalo nije lak, dopisivanje što iz epske pesme, što iz filma, što naša mašta, znači bio je dug proces, ali temeljan, tako da mislim da će takva biti i predstava, ne duga, ali temeljna, definitivno. Planovi Strahinja? Pa ja samo mogu da kažem da ćemo 8. juna igrati na krv i da ćemo da damo sve od sebe, jer želimo da probamo u ovom gradu da malo menjamo stvari, da studenti glume mogu da urade jednu ozbiljnu predstavu, jedan ozbiljan tekst sa vrlo malo financijske podrške, sa mizarne jedne podrške koje je njegova mama, Nikolina mama, uspela da nam pomogne i mi smo se tu nešto, da, Chelsea mama, najbolji posao na svetu, kako nam je uspela da nam pomogne, nama niko nije izašao u susret i onda smo mi, u stvari, to je taj proces o kome Aca i Dina su pričali da jednostavno veliki komad i mi smo to hteli da bude veliko. I sigurno ćemo igrati i na krv i na nož 8. juna u Narodnom pozorištu u Nišu. Već smo pozvani u Beograd 17. juna, tamo gostujemo sa ovom predstavom, znači polako krećemo. To je Palas Šumadija, to je sala, pozorišna sala Art 011, to je samostalna produkcija, već smo pozvani pa polako krećemo da osvajamo Srbiju, onako od Niša nadalje, i gore i dole. U suštini, komad kao komad u integralu, kako ga je Mihiz napisao, traje jedno 3 sata. Međutim, danas se brzo živi, ljudi nemaju mnogo vremena i nemaju ni mnogo živaca, tako da smo mi, poigrali smo se sa tim tekstom, dopisali, uzeli malo od Mihiza, malo mi dopunjavali i to, tako da sada to traje negde oko sat vremena. Sa aplauzom biće sat i po, naravno, ali... Uz čestitke, pošto ćeš 8. juna biti diplomirani glumac bez zaposlenja, ajde da još jednom pozovemo publiku da u što većem broju dođe. Da podrže glumca bez zaposlenja budućeg. Šalim se. 21 čas, 8. juna 2012. Ulaz je slobodan, Narodno pozorište Niš. Dođite, povedite koga god hoćete, u suštini bit će nam drago, nama je najveća nagrada u suštini aplauz, to je ono što nama plaća, to što mi ovo ovako igramo. Kulturni centar iz Bara predstavio se svojom predstavom Neobična pošiljka. Od njih smo saznali i kakav će biti barski ljetopis ove godine, pa ako vas put nanese na Crnogorsko primorje, od 15. jula do 20. augusta čućete šta sve možete videti na barskom ljetopisu. Almira, Bože, što je ovo? Ova je zaspala na nogama otvorenih očiju. To je protivno svim zakonima fizike.
Palmira! Palmira, probudite se! Palmira, probudite se, Palmira! Gospodine Đorđe, što mi se dogodilo? Festival Barski ljetopis, koji ove godine obilježava 25 godina, iako je kriza, globalna priča i tako dalje, ipak ne smijemo se obrukati, morat ćemo napraviti i neku sopstvenu priču koja će podcrtati to 25 godina, tako da najvjerojatnije ćemo raditi neke produkcije kako pozorišne, tako uslovno rečeno i likovne i književne i da ne nabrajam sve umjetničke forme, a ako vas zanima, sigurno će biti pozvano Niško pozorište i to odmah u startu, u početku Barskog ljetopisa, jer oni zaista zaslužuju u početku da budu Barskog ljetopisa gdje će biti sa svojom produkcijom ovogodišnjim, jer mi smo u kontaktu sa njima uglavnom svaki dan i tako da će oni ovu predstavu koju su radili povodom svog jubileja, na naš jubilej odigrati jeste. Piše, i pošto ne mogu da zaspim, ja onda uzimam laksativ. Laksativ, pa valjda bilo je za spavanje. Jo, baš laksativ. Što laksativ? A kad već ne spavam, da imam što da radim. Lijepo ste vi to spremni. Pa dobro, što ćete, Palmira, medicina je napredovala, valjda će se naći neko rješenje za vaš problem. Od 15. jula do 20. avgusta, znači mjesec i nekih 10 dana otprilike traje taj revijalni festival. Festival naš nije takmičarskog karaktera, ali u svakom slučaju se odabiraju najbolje predstave i sigurno će biti nagrađeni oni koji zaslužuju. Broj 1. Nisu baterije, što li ovo? Ako govorimo o pozorišnoj formi, imamo po jedno 20-ak predstava odabranih iz ex-ju prostora i, rekao bih, i van tog dijela, što će reći ove godine imamo iz Italije, imamo iz Grčke, imamo iz Bugarske i imamo iz Albanije, naših prvih komšija koji su zaista iz Tirane teatar. A da ne nabrajam, veliki je broj književnih programa, nešto oko 20-ak, nije sam siguran, to rade drugi urednici, likovnih programa, sjajnih zaista, da ne kažem imamo Daliju izložbu i da ne nabrajam značajnih slikara sa ovog prostora i naravno iz neke međunarodne asocijacije, tako da, znači filmskih programa, muzičkih, naravno muzičke ne mogu obići, to našem festivalu, to neću da govorim o tome, podrazumijeva se da je to samo ozbiljna muzika. A gdje je ženska? To se ja pitam, što vi radite u mojoj kutiji? Vidite, ja sam fin. Pa vi ste kretina. Pa ne, ja sam fin. Pa vi ste kretina, molim vas, ja sam poručio žensku, razumijete li odmah iz kutije izložite vi, pa priznajte da imam pravo da malo pobiti, razumijete? Znate šta, ja sam se malo šoknuo kad sam ugledao vas. Promenadni koncerti u Simfonijskom orkestru nedeljom od 11 sati, najstariji hor u Nišu, Učiteljska lira, a ima najava da će ovih koncerata u mesecu junu biti još više. Pa, boga mi, 6 godina je bilo prethodnih, kako smo odpočeli seriju promenadnih programa sa izuzetno zanimljivim muzičkim sadržajima, kvalitetnim umetnicima koji su se potvrdili na mnogim koncertnim podijumima. Imamo čast i zadovoljstvo da čujemo i vidimo dojene horskog pevaštva, hor Učiteljska lira, koji vodi gospođa Milenija Nina Krstić.
Nadamo se da ćemo do kraja juna održati još nekoliko koncerata, što je sve naravno uslovljeno od obaveza onih koji hoće da se predstave na koncertnom podijumu u Niškom simfonijskom orkestru. Ulaz je slobodan. Na Fakultetu umetnosti mladi gitaristi iz klase profesora Bate Zlatkovića. Ovo je tradicionalni godišnji koncert studenta Fakulteta umetnosti koje prave, tako reći, sve klase kamerne muzike na fakultetu. Ja ne znam ni koji je po redu koncert moje klase, ali trudimo se da bar jednom, ako ne i 2 puta godišnje, održimo jedan koncert za publiku u Nišu koja može tom prilikom čuje kamerno muziciranje. Na programu su uglavnom klasična dela, mada imamo i modernije kompozitore tipa Piazzolla, Zolotarjev i tako dalje. Sve su to, za ovaj koncert smo birali otprilike da to bude malo komercijalni program koji bi bio prihvatljiv i širom krugu publike. Pljuštala je kiša i bilo je jako hladno, ali u Ročetu je ipak bilo dovoljno ljudi da isprate Blockout i Elen Top 10.
Slikar koji slika i piše, Miodrag Daja Anđelković, iz drugog ugla, a prilog pripremila Ivana Miljković. To je zbirka sređenih nekakvih mojih teksta koje sam objavljivao pre par godina sistematski u Narodnim novinama. Ta pisanja su nastala na inicijativu ljudi iz te kuće. Konkretno, mislim na Dragoslavu Dević pokojnu, na Baneta Miltovića, koji su me ubedili da počnem da pišem i da sistematski preuzem tu odgovornost. Jer znate, knjiga nastajala sukcesivno pisano za svaku subotu, onda za utorak, znači i kada se čovjek upiše i kada se ne piše, mora se da pronađe neku temu. In a sentimental mood, I can see the stars come through my room, while your loving attitude is like a flame that lights. Akteri su živi ljudi, uglavnom moji prijatelji, kolege sa posla, poznati sa ulice, Nišlije, naši ljudi iz našeg grada, koje se sagledavao sa iz jednog ugla koji je, mislim, krajnje prijateljski, nisam nikakvu maliciozu nosio, malo smo se smejali. In this sentimental bliss, you make my paradise complete. Branko Raković u paviljonu u Tvrđavi, a njegovu izložbu možete videti do 22. juna. Neki format je zgodan da se tu nekako malo razmaše. Autor ima mesta za boje i lako je rasporediti te neke mase na slici i onda vertikalan format otprilike negde oči u oči sa slikom i eto, to je neki motiv zašto je veliki format. Manje ograničavajući faktora, a veća odgovornost. A evo, ja sam ranije dosta se bavio nekim koloritom koji je bio vezan za zemljane boje i onda malo iz toga jednostavno krenete u neko drugo raspoloženje, a te osnovne boje, one nekako ipak izazivaju neka osjećanja. Ja gledam kad radim da meni lično to negde onako, da mi skrene pažnju i da se ja negde osetim da je to, ali onda tu uglavnom ima čistih tih boja, ali sve one preko imaju jedan sloj malo da se ipak to smiri ili negde da ona izađe, ne bi valjalo da mnogo to sve šljašti, ali jeste, to su jake boje i tako je neko osjećanje. Through the ages she's heading west, from far away, stays for a day, never a frown with golden brown. To je presek radova koji je nastajao poslednjih godina, tako da ima tu i pre par godina slika, uglavnom ovo što kažu ova decenija 2000-ih, ali najviše ovaj kraj decenije. Tako da, to je jedan logičan neki raspored, slike su nefigurativne, ali asociraju možda na neki predeo, na neke atmosfere iz prirode, nema ljudske figure, izgleda kao da je ona, eto, bila tu, ali opet u tim reljefima i tim nekim zapisima opet možda se osjeća trag neke ljudske figure ili makar autora. Here it goes.
Pogledajte jednu od najmaštovitijih prosjedbi. Glumac iz Portlanda pozvao je svoju višegodišnju devojku da dođe na porodičnu večeru u kuću njegovih roditelja. I onda je krenuo performans. Ova koreografija, poput parade, izmamila je mnogima suze na oči. U ovoj prosudbi za sećanje učestvovalo je 60 prijatelja i članova porodice srećnog i maštovitog mladoženja. Oh my God. You have already given me a lifetime of happiness. Will you let me spend the rest of my life trying to give you the same? Will you marry me? Nemojte se boriti previše. Najbolje stvari se dese kada se najmanje nadate. Gabriel Garcia Marquez.